Zdravo svima, dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas je tu još jedan nerešeni slučaj. Srećna Nova godina pre svega svima, nadam se da uživate u ovim praznicima, mi nastavljamo vlogma, tačnije snimanje svaki dan. Danas za vas imam jedan slučaj koji je nažalost jako je svež, ali je i dalje ostao nerešen. Možemo odmah da krenemo sa slučajem i danas ćemo pričati o ženi po imenu Elizabeth Baraca. Prilično je svež, kao što sam već rekla, slučaj s obzirom na to da se sve dogodilo 2019. u januaru, tako da uvijek postoji nada da će što je sveži slučaj prosto u nekom momentu makar doći do dokaza. Ali prije nego što pričamo i svim teorijama i svemu, kao i uvek, hajde da upoznamo aktere same priče. Elizabeth Nulli Baraca je rođena 26. juna 1989. godine, a odrasla je u Teksasu. Tu su njeni roditelji koje ćete vidjeti kroz intervjue po imenu Bob i Rosemary i koji nju generalno svuda zovu Liz, svi njeni prijatelji je zovu Liz, tako da ćete čuti i mene i kroz druge intervjue da znate da pričamo o njoj. Opisao je kao nekoga koja je geek, nerd, pomalo štrebi, koji voli Star Wars, Harry Pottera i druge likove iz stripova, akcionih filmova, zaista je bila opčinjena time. Tu je bilo malo reći da ih ona samo voli, ne, ona je volila da ima sve, znači od peškira, kofera, odeću, sve što postoji sa tematikom tih junaka, ona je to prosto želala da ima. To se rodilo, ta ljubav prema likovima, još dok je ona bila mala, gledala je sa tatom različite filmove, crtane, čitala stripove, i samim tim od tada je postala jako veliki fan Ratova zvezde ili Star Warsa. Prosto zavolila je tu naučnu fantastiku, tako da je kasnije pronašla u sebi tu neku ljubav da pravi kostime. Vidjet ćete to kasnije, zaista imala je prilično talenta za to, neko se spojila, em da ima talenta, em da to jako voli. Tako da je bila neko ko bi svoje slobodno vrijeme provodio tako što bi šio. Kako to logično ide, posebno u Americi, išla je na Comic Con, što bi bio festival, to jest onako u direktnom prevodu je to Comic Book Convention, gde bi dolazili svi obožavaoci raznoraznih junaka. To može biti od Spidermana do Batmana, do Star Warsa, do stvarno raznoraznih tih, da kažem, animiranih filmova. Tu imamo junake. I inače taj festival je jako poznat. U San Diego se održava preko 50 godina. Samim tim, kogod bilo šta voli vezano za sve ove likove iz filmova, obavezno makar jednom u životu ode na taj Comic Con. Ona je naravno išla svake godine. I to je bio jedan idealan način da ona upozna ljude koji vole iste stvari kao ona. Generalno te zajednice koje imaju ta jaka zajednička interesovanja se druže. Tu upoznaju mnogo ljudi, pronađu neke grupe, neke nove poslove i na taj način je Liz upoznala svog budućeg muža, otišla je na tu konvenciju, tamo su bili raznorazni ljudi koje ona poznavala od pre i tako je upoznala svog muža Sergija, to jest hajde da kažemo sa njegovo ime izgovara Sergio Baraca. Oni su se spojili preko ljubavi prema stripovima, likovima, kostimima i oboje su bili opčinjeni Star Warsom, znači do te mere da ja ne znam kako im kuća nije izgledala kao nešto iz Star Warsa, ali zaista jako su to voljeli. Ona je bila jako talentovana, znači za pravljanje kostima, plus je bila jako druželjubiva i obično ljudi koji to voli još pronađu ljude koji imaju slične interesovanja, često organizuju neka druženja gdje bi, na primjer, napravili kao maskenball party, koji možda vama ili meni kojima to nije toliko zanimljivo ne bi bilo zabavno, međutim svako od tih ljudi ima kući barem 10 kostima i to mi je bilo jako zanimljivo da prave. Samim tim je i ona, da kažem, imala dosta posla jer bi ljudi pozvali i pitali je hej, treba mi taj kostim za dete ili za mene, da li bi mogla to da napraviš. Njih dvoje su tako pronašli grupu pod imenom 501. legija ili ti 501. legion, što je bila zapravo međunarodna organizacija koja je posvećena stvaranju i oblačenju svega što bi ljudi mogli da nose kao da je replika odeće junaka iz filmova i stripova, što možete vidjeti na raznoraznim vestima. Generalno ta grupa i ti ljudi uopšte nisu neki, da kažemo sad, frikovi ili tako nešto, ne. Oni se druže svi zajedno, a isto tako trude se da na neki način doprinesu svojoj zajednici. 501. legion is filled with members worldwide that are, I think it's fair to say, at some level obsessed with Star Wars. We're the world's largest costuming organization. We have 10,000 members worldwide. We are putting our love of Star Wars to good use. Poboljšavaju odnose ljudi, pospešuju druženja i generalno činite dobre stvari, recimo prikupljanjem sredstava,
volontiranjem i generalno dobrotvornim radom. Ono što je jako lepo, što je takođe Liz radila, jeste da bi se oni generalno organizovali, obukli te svoje kostime i išli bi u bolnicu, u deo gde su deca koja su bolesna i onda bi došli da ih iznenade, dođu kao neki omiljeni njihov lik, deca se tu izgrle, ispotkaju, zaista pokušavali su na svaki način da doprinesu da se taj neko raspolaže. Liz je bila ta koja je bila, da kažem, organizator, koordinator, kad će koji lik da dođe, gde treba da se dođe, gde su deca, ko zapravo voli deca te stripove. Ona su uključila i u fondaciju po imenu Make a Wish i generalno jako je volila da provodi vreme, opet kažem, u bolnici sa decom i generalno na bilo koji način, ako može nekome da ulepša dan, to je bila njena svrha. Ona je smatrala da želi da provede život u službi, da služi drugima na bilo koji način i to ju je činilo srećom. Bolnica u kojoj je provodila najviše vremena jeste bolnica po imenu Memorial Hermann i to je bilo mesto blizu nje i kažem, volila je, često je tamo odlazila. Kada se desilo sve ovo, bilo ljudi koji su rekli kao pa možda ona neki loš čovjek pa zato ima tu potrebu da pomaže drugima, međutim, to nije bilo to pitanje, ona je od malena to volila i stvarno i njeni prijatelji i porodice kažu da je ona od uvijek bila takva i da ne postoji tu ni jedan skriveni razlog za tako nešto. Liz i Sergio odlučuju da provedu život zajedno i oni se venčavaju na zimu 2014. godine i svi koji su intervjuisali kažu da su oni delovali stvarno kao jedan savršen par, savršen u smislu da su oni pre svega bili prijatelji, da su delili ta zajednička interesovanja i kada je dvoje ljudi toliko opčinjeno nečim, još kad su zajedno opčinjeni, mislim da ih je to onako baš držalo zajedno i nisu se onako svađali, nisu imali sad neke prepirke i svašta nešto, čućete kasnije, istraživali su i zaista nije postojalo nekih, da kažem, međuljudskih problema, planirali taj neki zajednički život, dopunjavali su se i u nekom momentu su usvojili i psa i prosto su uživali tim nekim normalnim dešavanjem u životu. U 2017. su kupili kuću na Cedar Walk Drive u Texasu, to bi bilo blizu Houstona, u malom gradiću, tačnije u malom gradu koji ima svega 12.000 ljudi. U to vreme taj gradić se smatrao kao lep, bezbedan, idealno mesto za stvaranje porodice, onako idilično, kućice, vidjet ćete već same snimke. Uglavnom njih dvoje oboje su radili puno radno vreme, tako da bi odlazili na posao. Bili su zauzeti, ali su ostatak dana provodili zajedno i imali su, kažem, te neke svoje događaje, neko vreme za sebe, tako da stvarno imali su lep odnos. Liz je početkom 2019. radila kao, da kažemo, reporter podataka za firmu Rosengroup, a Sergio se bavio građevinom. I tada su oni već u braku bili 5 godina i želili su na neki način da proslave tu godišnicu. I gde je bolji način da se proslavi godišnjica ljudi koji vole sve ove filmove, junake i to, osim da odu u Orlando i da odu u Universal Studios i također u Harry Potter World. Oni su bili presrećni, za njih je to bilo onako ostvarenje snova, ništa lepše nego da tamo proslave 5 godina koje su proveli zajedno, tako da spremaju se, planiraju to putovanje i jedva čekaju da idu. Plan im je bio da krenu 27. januara 2019. godine. Liz je bila toliko srećna do te mere da se ona spakovala ono par nedelja unapred, bukvalno stavio spakovan kofer i čekao je da oni krenu. I kako biste shvatili uopšte njihovu opčinjenost, znači ona je čak imala i kofer, koji je bio isti kofer koji Harry Potter nosio kada je kretao u Hogwarts, tako da sve život. Ona je sebi napravila custom made cipelice, vidjet ćete ih, koje je planirala da nosi svaki dan dok su tamo u Universal Studios i zaista samo je čekala taj dan da oni odu. Pored svega toga, ona odlučuje da napravi garage sale ili ti rasprodaju, da kažemo, garaži. To je nešto što bi ona neretko činila. Prosto sada je želela da ima više novca, zato što generalno ti studiji, znači Disneyland, šta god tog tipa, onako skuplje i šta god želite da kupite, verujem da su oni želili svašta nešto zanimljivo da kupe sa tematikom njihovih omiljenih junaka, skuplje i žele da ne razmišlja o tome, da mogu da se prepuste i da kupuju šta god žele. Ta rasprodaja u garaži je nešto apsolutno normalno u Americi, šta više većina ljudi to radi, posebno nekog koji je kolekcionar. Ona je bila osoba koja je skupljala raznorazne stvari sa tematikom filmova i bila je zanimljiva zbog toga jer kod nje bi se svašta mogli da pronađete. Kažem, također ranije je pravila te rasprodaje i obično bi koristila Facebook, okačila bi tamo oglas, delila bi letke po gradu, obavestila bi ljudi da će uskoro da bude taj garage sale. Ljudi kažu da su se radovali tome jer bi uvijek bilo nešto, makar jedna stvar koja je jako zanimljiva i pitali su se za koliko će se proda, ko će da kupi, tako da bi to definitivno privuklo pažnju i dosta ljudi bi došlo. Ranije bi uvijek uložila vreme nekako da isplanira cijel taj događaj, međutim ovo je nekako isplanirala dan pre.
Nije bilo nekog preteranog oglašavanja, ni njena porodica, ni prijatelje nisu ni znali da organizuju taj garage sale, nego je verovatno pomislila hajde na brzinu, pa ko prođe, ko kupi, super, eto imat ćemo dovoljno novca. Neki izveštaji kažu da je ona imala slobodan dan na poslu, drugi kažu da je javila da je bolesna, jer kao kako to nije planirala toliko unapred, već se setila da ono, 24. kako hoće 25. to da radi, da je samo odlučila da javi na poslu da je bolesna i da odradi i da spremi sve zapravo za to. Tog dana ono što je bilo najzanimljivije jeste što ona želela da proda jednu kacigu Stormtroopera iz Stare Warsa i to nešto što ona, kao što sam već rekla, uvek stavi nešto što je jako zanimljivo kao eto stvar koja će potencijalno da se proda i da privuče ljude. Sada dolazimo do tog 25. januara kada ona i Sergio ustaju ujutru i on se sprema za posao. On je radio tog dana i kao, da kažemo i svakog dana, otprilike u isto vrijeme bi odlazio, tačnije u 6:48, on kreće od kuće na posao. On ljubi Liz, kaže da joj voli i odlazi. Čim je on otišao, ona izlazi na prilaz kuće i kreće da organizuje stvari za tu rasprodaju. Počinje da namešta što će gdje da stoji, također imala je kao neku kasicu koju bi stajao novac kako bi mogla da vraća kusur i u svakom slučaju namešta sve. Tek je početak, tek je prošlo 5 minuta nakon što se pozdravila sa mužem. Međutim, samo 5 minuta, znači nakon što je on otišao, jedan tamni kamion, pick-up, vozi njihovom ulicom i možete vidjeti to na ovom snimku nadzorne kamere. Liz samo nastavlja da nešto namešta, a kako je napolju bilo prilično mračno, jer je u pitanju, mislim, ni 7 ujutru u januaru, i dalje su upaljena svetla, tako da je ovo to što se vidi, iako je jako loš kvalitet, ali prosto šta da se radi, ovo je jedino što imamo. Nekoliko sekundi nakon što se dovezu, znači taj neko izlazi iz kamiona, ta osoba, kao što možete vidjeti, zatim hoda prilazom i na kraju staje na korak od Liz. Jako je mutno, ali nadam se da vidite obrise i vidite da ta osoba vadi pištolj. Liz se oprezno povlači unazad dok pištolj stoji ispred nje i na kraju oni pričaju negdje oko 8 sekundi, što je jako kratko i niko ne zna šta je tačno rečeno, ali ima nekih nagađanja, ima, kasnije ćete vidjeti, jedan bitan dokaz koji, ukoliko imate neku mnogo dobru tehniku da podesite, da čujete šta se to čuje, možda možete da razaznate, pričat ću o tim teorijama malo kasnije, ali ova osoba je nažalost tada u 6:53 ne samo što pucu nju, nego to uradi 4 puta, 3 puta je upucala u grudi i jednom u glavu i ono što je zanimljivo, što moram da kažem odmah sada, da je ona u tom momentu i dalje bila živa. Znači, ne u sjajnom stanju, naravno, ni meni nije bilo jasno kako je pogodio glavu, a da ona i dalje diše. Ali ono što je važno jeste da zatim ta osoba odjuri nazad do svog automobila i napušta tu scenu. Ako ovo nije dovoljno, ta osoba samo 2 minuta kasnije prolazi još jednom tom ulicom, zbog čega ne znamo, vrlo verovatno da proveri ili da li je to neko video ili da li je taj posao određen kako treba, tačnije da li ona i dalje leži na podu. Jedna od komšinica priča o tome šta je čula, a to su 4 pucnja nakon čega je ona odmah pozvala policiju, tačnije hit. It was 3 gunshots real fast one after the other, then I'll wait a couple seconds and then it was another gunshot. Kao što sam već rekla, hitna pomoć pristiže i u tom momentu Liz je dalje živa. Da li može da priča, da li je nešto rekla, to ništa ne znamo, u užasnom je stanju. Ono što oni radi jeste da je hitno ubacuju u kola hitne pomoći i odlaze u bolnicu. Odlaze u istu onu bolnicu koju je ona provodila toliko sati i dana usrećivajući drugu decu, tako da odlaze u Memorial Hermann i ona ide na hitnu operaciju. Druga komšinica kada je čula te pucnje odmah je pozvala Sergija i rekla mu je da mu je ona upucana, da joj hitna pomoć odvezla i da hitno dođe u bolnicu. Tada on žuri i navodno stiže u bolnicu dok je ona i dalje živa, tako da nažalost je ona umrla pored njega u bolnici. Kažem, da li je išta rečeno, to nikada nije niti ispisano, niti verujem da može s obzirom na to da je 3 puta pogođena u grudi i još jednom u glavu. Tako da sreća što je uopšte i to kratko još bila živa. Nažalost, povrede su bile preteške, ona je tada preminula i imala je svega 29 godina. O tom njenom dobročinstvu govori i činjenica da je ona i nakon što je umrla svoje organe dala 4 ljudi, tačnije zapravo produžila je nečije živote. Ona je upisana kao donator organa, tačnije želela je da kada umre, kada šta god da se dogodi, da prosto pomogne nekom drugom, tako da su donirali njeno srce, jetru, bubrege i rožnjaču i pomogli još 4 ljudi. Generalno, prijatelji i porodice su naravno bili šokirani svima što se dogodilo i to ćete čuti, svi ponavljaju samo jednu rečenicu, to je kako se njoj ovo dogodilo, mora da je greška. I'm cold,
my son on the phone, and I asked, what happened with Liz or with you? He just told me something happened in my house, so I have to go back and see what's going on. Policija u tom okrugu je naravno odmah započela istragu, krenuli su da zatvorili su ulicu, krenuli su da ispituju komšije, da vide da li postoji potencijalni očevidac, da li je neko nešto video. Nakon što su dobili snimke nadzorne kamere, i to je stvarno potrebalo, sve to što se tiče kamere i svega, ljudi nisu baš toliko srećeni da daju, jer prosto daju neki moment svoje privatnosti kada oni ulaze, što oni rade. Ali, kada je policija dobila te snimke, oni su pisali ubicu kao jako čudnu osobu. Ja odmah moram da kažem, taj outfit što ta osoba nosi, ne deluje kao profesionalni hitman koji je sada došao u belim čizmama, u nekom belom bademan tijelu. Hajde se vratimo da vam ga lepo opišem, da ga vidite ovde na snimku. Znači, nosi visoke bele čizme, dugu belu haljinu, bademan tijel ili možda kostim, što je meni bilo prilično ona opcija koja je vrlo moguća. Isto tako, deluje kao da ova osoba ima dugu kosu. E sad, vrlo lako to može biti perika. I u početku policija je mislila da je reč o ženskoj osobi. Zašto? Zato što nije toliko ta perika, ta kosa, da li je neko žensko ili ne, već su merili visinu. Liz je bila visoka oko 158 i kada su na snimku nekako poređivali visinu, nije delovalo kao da je visina ubice mnogo veća od njene, tačnije da je ubica mnogo viši, tako da su pretpostavili da je reč o ženi. U svakom slučaju ja ne bih to isključivala jer postoji toliko nižih muškaraca, tako da nije slučajno da je ta osoba isto bila muškarac. Ono što je čudno što ćete kasnije vidjeti, meni po hodu ta osoba uopšte ne deluje kao da je žensko, deluje kao da nosi neki kostim, jer opet kažem, nije baš nešto što biste planirali, čudno je ta osoba obučena za 7 ujutru. Kosa je mogla biti prava, a i nije, prosto to u ovom momentu ne možemo da znamo, ali ono što je bilo sigurno jeste da na mesto zločina nije bilo čaura, tačnije da nije bilo čaura od metaka, samim tim misle da je u priči bio revolver, tačnije da je ubica to koristio. Da li to može imati neko značenje? Vrlo verovatno. Na osnovu snimaka veruju da je auto iz 2013. ili da je noviji Nissan, a također su primetili da auto sa strane ima nalepnicu Pro 4X. Nažalost, ga nisu pronašli. Što je meni stvarno fascinantno da i pored te kamere koja pritom izgleda, ljudi, to je snimljeno 2019. mi smo imali slučajeve koji su bili 2000-te, koji su imali mnogo bolje snimke nadzornih kamera. Oni su pratili svuda taj auto, gde je išao i to, nigde nisu uspeli da vide koje su registarske oznake automobila. Što se tiče komšije, kada su ih ispitali, većina ljudi je rekla apsolutno istu stvar, da su pre svega šokirani što se to dogodilo, a drugo, da nikad u životu nisu ni pomislili da bi tako nešto moglo da se dogodi predivnoj Liz, da je to žena koja je bila jako druželjubiva, da bi se uvek javila. Znate, ona tipična osoba kao hugger koja bi prišla, rekla kako ste, i prosto da im nije nikad delovalo da bi ona bila umešana u nešto što je loše ili potencijalno opasno. There's not one person that has any bad thing to say about Liz. Nothing. And that's what makes it so perplexing. Ona je ista komšinica koja je čula pucnje, koja je pozvala muža da ode u bolnicu. Ona je rekla kako se seća kada se ona doselila da su Liz i on jako bili prijatni prema njoj, da su onako lepo dočekali i da njih dvoje kad god ih je srela uvek su bili onako staloženi i onako dobri jedan prema drugom. Very cordial people, very very nice, said hi all the time, one of those wave kind of things, kind of shocked. Što se tiče automobila, oni ga zovu kao truck, kao neko kamionče, međutim meni je više nekako kao pick up, nevažno. Auto, komšije su rekli da ga nisu vidjeli u okolini i da je slabo ko imao baš takav auto, da ga oni prosto poznaju. Srđan je u početku verovao da je reč o pljačci koja je pošla kako ne treba. Tačnije je ta osoba prišla da je želela nešto da ukrade sa te garažne rasprodaje, stvarno sumnjam da postoji bilo što što ona mogla da prodaje na toj garažnoj rasprodaji, da je vredno prvo da se ukrade, drugo da se neko zbog toga ubije, sve to da kažemo polovna roba ili polovne stvari koje je imala u kući, koje više ne koristi i koje prodaje. Isto tako, možete vidjeti na snimku, taj ubica ništa nije uzeo. Ono što je jako važno, ona je kod sebe imala tu kao cash box koji je
Od tu je držala sitniji novac kako bi mogla da razmeni ukoliko neko dođe, a ima veće novčanice, i tu je bilo preko 100 dolara, a ta kutija je i dalje bila tamo na mestu zločina, znači pored nje. Muž je mislio da je taj neko želeo nešto da kupi, da je ona rekla ne, ne može, da može taj neko htjela da kupi tu kacigu i da je ona rekla kao ne može, ali jako čudno zašto bi bilo ko u 7 ujutru sa sobom poneo revolver i onda odlučio da 4 puta nekoga upuca. To meni jako deluje lično, u odnosu na sve slučajeve o kojima smo pričali, vrlo je teško da je ovo slučajnost i teško je da je u pitanju pljačka, jer opet kažem, ništa nije ukradeno. Osim toga, kada su kasnije pregledali i druge snimke, uvidjeli su to da je taj Nissan prošao svega dan ili dva pre toga, što znači da je ta osoba već to planirala. Taj neko je prošao, pored kuće ne bi li video možda gde su kamere, jer meni je jako čudno da ni jedna kamera u 2019. godini, kada imamo toliko telefona, toliko kamera svuda po ulicama, duše moramo zapamtiti da je ovo mali grad u Americi, ima dosta takvih gradova koji su ono mnogo žive u nekom starijem vremenu nego čak i mi ovdje, nisu imali te sigurnosne kamere na ulici koje bi to usnimile. Neko je pažljivo prošao dan pre, došao je da sigurno izvidi situaciju, uopšte nije isključeno da je prošao da vidi da li ima kamera. U Americi je popularno i to je stvarno super stvar, ta Ring kamera gdje imate ono da zvonite kao interfon i imate malu kamericu, mislim ima to i kod nas, nego su te Ring popularne jer vam uploaduju snimke na cloud, tako da imate i dalje te snimke, nije samo da vidite to trenutno. To su oni imali u kući, to ćete vidjeti malo kasnije, mislim snimak je nikakav zato što nema nikog ispred, ali je jako važno što ta kamera snima zvuk. Kao što sam već rekla, prilično delo je deo ubistvo iz ličnih razloga. Neko je prišao, 3 puta upucao ženu, zastao i onda je upucao još jednom. Znači, ne delo je kao neki slučajno ubistvo. I meni ne delo je kao da je profesionalac u pitanju. Mnogi ističu to da misle da ga je neko platio ili da ju je neko platio da ubije Liz. Međutim, meni je to malo verovatno nekako kad god sam gledala i snimke. I ta neka profesionalna, da kažem, ubistva, ako neko profi, mislim da mu ne treba da prilazi toliko, da obilazi, da dolazi u tim belim čizmama i beloj toj haljini, čemu god, da ubija revolverom, isto mi je to bilo čudno. Zatim, da ubija, tačnije da puca u nju toliko puta. To je prilično čudno. Nekoga, mislim nekoga, ovo je glupo uopšte pričati, ali upucaju nekoga jednom i ta osoba umre. Znači, nije potrebno da se puca toliko puta. Isto tako čućete malo kasnije, delo je kao da su oni popričali. Doduše, jeste tih 8 sekundi koje ljudi spominju, ali meni je jako čudno jer na snimku zvona te Ring kamere se čuje neki razgovor, to ćete čuti. Uglavnom, mnogi ističu to da je ona bila deo tog community-a koji, ako je neko previše opčinjen, znači sve što ide u ekstrem logično nije dobro, ako neko previše opčinjen nečim i postaje opsednut stvarima kao što su likovi iz filmova, isto tako može postati opsednut nekom osobom. Može da se desi da je neko bio jako veliki fan Star Warsa, da je onda počeo da šipuje, da obožava i Liz, jer ona bila ta koja pravi te kostime, koja živi taj poluživo, da kažemo, junaka iz filmova, i da ju je nažalost nešto uradio zbog neke svoje ideje koju je formirao u glavi. Da je nešto ukradeno, mislim da bi bilo jasnije mnogo, zato što je ona imala te neke specijalne gadžete i te stvari, kažem opet replike iz filmova, i ukoliko je neko želeo da nešto od toga ima, da ju krade i to, računam da bi ta osoba to imala, ne bi je samo ubila. Više teorijama malo kasnije, sada želim da kažem da iako postoje snimci, ono što nigde ne postoji jeste DNK. Znači, DNK nije pronađen na mjestu zločina, jedini DNK koji postoji jeste onaj od Liz i činjenica je da zapravo nijedna kamera nije uhvatila ni registarsku tablicu, niti lice te osobe koja je pucala. Meni je jako čudno, znači da u 2019. godini ne mogu da pronađu sve vlasnike, znači tog Nissan automobila, ako može se sazna i koja je boja, i da pokušaju da provere u nekom sistemu koji su sve vlasnici, da li imaju neki ljudi koji su potencijalno povezani za nju. Ja verujem da nisam ja najpametnija na svetu i da je to policija verovatno pokušala da pretraži, ali da su došli do prevelikog uzorka ljudi i da ne mogu da utvrde da li je, tačnije, ko je vlasnik tog automobila. Isto tako je vrlo lako da neko pozajmi nečiji automobil i to uradi, ali mi je jako čudno da, opet kažem, se to desilo pre manje, eto da kažemo, skoro 3 godine. Srđe je ispitano u policiji, prosto to tako ide, veliki procenat ljudi, tačnije, u mnogim slučajevima se dešava da je partner na neki način umešan, gledali ste prethodne videe, u mnogima je partner kriv.
Da li je nekome platio da nešto uradi, da li je napravio neku veštačku situaciju ili je on ta osoba koja je ubila svoju ženu. Policija misli da u slučaju da je on umešan, svakako bi morao da radi sa nekim, jer sigurno nije on bio ta osoba koja hoda ka kući. I da jedina tu šansa, eto šta tu čudno, čudno je da u roku od 5 minuta kada on ode ta osoba dođe. Znači ta osoba je čekala ili čekala da on ode ili bi možda on kod sebe imao još jedan telefon i poslao otišao sam možeš da kreneš. To su stvari o kojima ljudi pričaju koje postoje kao mogućnost, nažalost jer danas prosto ne možete verovati svakome. Iako su se njih dvoje činili kao idealan par, to je teorija koja, nažalost, ne može da se isključi. Ono što je generalan problem u ovom slučaju jeste motiv. Motiv ne može da se pronađe nikod koga. Znači, ne postoji ni jedna osoba za koju policija zna da mu je nešto Liz Nažo uradila ili da se nešto dogodilo, da postoji razlog zašto bi neko želeo da je ubije. I think that's the hardest part. Not knowing why someone would want to do this. Što se tiče muža, on je od samog početka stvarno sarađivao sa policijom, odmah je dao i svoj telefon i Lizin telefon, sve što je bilo u njegovoj moći da pomogne policiji, on je to uradio. Samim tim, on u startu policije ne deluje kao neki krivac, jer opet kažem, sve im je dozvolio da uđu u kuću, da uđu u automobile, u sve, sve, sve. Kada su sve pregledali, oni su rekli da nisu pronašli nijedan znak da njihov brak u bilo kakvoj krizi, nije bilo finansijskih problema, nije bilo afera, nije bilo svađa. Znači, to je ono što su oni pronašli u automobilima, u telefonima koje im je Sergio dao. Svakako, policija je nastavila da ispituje i da pretražuje Lizin život, ali ništa nisu pronašli. Nekako da je bio bilo ko drugi, sigurno bi pronašli potencijalne sumnjičene, ali u njenom slučaju nije zaista bilo niko. Nekoliko dana nakon njene smrti, kada bi trebala da bude njihova peta godišnjica i da budu na mestu na kom su oni jako želi da budu, to je Disney World, umjesto toga je održana sahrana, svi njeni prijatelji, komšije, porodica, svi su se okupili na prilazu na kom je ona ubijena i tu su stali i pričali o njoj. I love you, Liz. With all my heart. We lost a daughter, a sister, an aunt. You can help us be sure that the assailant never takes another innocent life. Postavili su nagradu za onog ko pruži neke dokaze. Policija duboko veruje u to da kada nekoga motivišete, makar i znao neku sitnicu, da će pre da im to dojavi. Tako da u početku je bila nagrada $5,000, pa je podignuta na $20,000 za svakog ko pozove i ko zapravo pomogne, napravi neki pomak što se tiče samog slučaja, međutim ništa bitno se nije dogodilo. U avgustu 2019. godine je policija rekla da čeka da su izdali neke naloge i mnogi misle da je to vezano za lokaciju na telefonu, tačnije da su tražili trackovanje, praćenje lokacije gde se sve to Liz kretala, ne bi li nekako uspeli da povežu da li postoji još neka osoba koja bi mogla nešto u njoj da uradi. Ono što najteže je policiji, što oni često spominju, jeste da ne mogu da pronađu motiv. Ja opet moram da kažem da to je motiv ukoliko jedna osoba racionalno razmišlja, ali ukoliko je u pitanju možda neki bolesnik, možda neka osoba koja je opsednuta sa svim stvarima koje u životu vidi, što nije isključeno i može da se dogodi, tu onda motiv je vrlo relativna stvar. Svašta može se odigrati u njihovoj glavi da pomisle da baš treba nju da ubiju, što apsolutno naravno nije nešto što treba da se uradi, ali prosto postoji i ta opcija. Policija se nekako i dalje čvrsto drži te teorije da je ovo bio profesionalno, da je bilo plaćeno ubistvo, i da se ta osoba zapravo vratila na drugi krug 2 minuta nakon što je pucala kako bi uslikala mesto zločina i javila da je posao obavljen. Kažem, o tome možemo da pričamo. Da li mislite da tako nešto profesionalno i da je to obavljeno kako treba? Mislim, što je najgore? Ispade da bade mantil i sve to što je ta osoba nosila stvarno je upalila sa tim da mi nemamo ni jedan dokaz i da nemamo pojma uopšte ko bi mogao da bude ubica. Isto tako, nakon 2 godine izašlo je još nadzornih snimaka, policija prosto sve to sakuplja, verovatno nemaju dovoljno dokaza, samim tim ne žele nikoga javno da optuže dok ne skupe dokaze, jer ukoliko ih nemaju dovoljno optuže nekog, taj ubica može bukvalno da šeta, jer tako prosto funkcioniše sud u Americi. Svakako, taj snimak jeste taj koji sam ja spominjala ranije, to je sa te kamerice, znači gde kada zvonite, ona skuplja i zvuk i video i ne prikazuje ugao na kom se vide ni ubica ni Liz, ali vidi se automobil koji prolazi i potencijalno imamo zvuk gde možda čujemo i ubicu i Liz. Prvo možete vidjeti Nissan kako prolazi pored njihove kuće, to je i nešto što ste videli već na prvom snimku,
a onda ćete čuti zvuk koji je jako prigušen i teško je razaznati šta se zapravo tu čuje. Mnogi ljudi su ubacivali snimak u različite programe, podešavali ono gore dole šta kako ide. Jedino što se sigurno čuje jeste moment kada ubica prilazi Liz i govori joj good morning ili ti dobro jutro. Mnogi misle da Liz njega ili nju nije poznavala, jer obično nije u 7 ujutro sad kažete koliko je to vaš prijatelj ili neko koga poznate, da mu kažete kao dobro jutro, ne. Najverovatnije je njoj delovalo kao da je ta osoba došla da kupi nešto na njenoj rasprodaji. I meni je prvo jako čudno što uopšte se to odigrava u 7 ujutru, čak kogoda pravi garažnu rasprodaju, ja baš onako sumnju da je bilo ko došao u 7, ali hajde, nema veze. Samim tim, zbog toga ljudi misle da Liz tu osobu nije poznavala ili je makar na prvu nije prepoznala. E sad, čućete zvuk, ne brinite, nećete da čuti pucnje, to mi je stvarno strašno, ali ćete čuti nešto. Ne znam šta je, svako ostavlja tu u svom videu, ne bi li ljudi čuli pa kao možda razaznaju nešto. Ja konkretno ne čujem ništa, ali ću vam ispričati šta su čuli drugi kada su ubacili taj zvuk u program. Neki imaju profesionalne softvere pa su samim tim izolovali zvuk i misle da su pogodili šta je tu rečeno. Malo nezgodno što se spominje onih 8 sekundi, da je ona ubijena nakon razgovora od 8 sekundi, šta zaista može da se kaže o tih 8, opet ću reći sekundi, ali ono što je jedna devojka izolovala jeste da par puta ta osoba govori reč kill, znači oni prvo kažu good morning, good morning, i tu nešto ta osoba kaže i navodno Liz kaže it's not worth it ili ti nije vredno toga. E, isto se tako čuje, ono što ljudi misle, jeste da je ta osoba zapravo rekla good morning, onda je pitala koliko je sati. I da tada Liz kaže 10 do 7 ili 2 do 7, tako nešto, znači ne može baš jasno da se čuje. I onda ona kaže please don't do it, it's not worth it. A ubica između ostalo kaže da je mrzi. E sad, ima još verzije. Šta je rekao, da li je rekao pripremi se da te ubijem, ili neki čovjek je napisao da je rekao kao ubiću ti komšiju ili tebe. I tako svašta nešto, ali ja stvarno ne mogu da kažem da tako nešto čujem, tako da ne znam šta je rečeno. Inače, ovo što ta osoba nosi jako liči na cosplay, znači liči na neki kostim. E sad, na koji? Ako neko prepozna šta je, to može biti odličan dokaz. Pre nego što vam kažem šta najviše liči na to, hoću da kažem da ljudi najviše ono što čuju Liz da kaže, većina ljudi je to napisala, jeste da ona govori reč please, verovatno please don't kill me, please don't do it ili nešto tog tipa. Po ovom snimku su mnogi zaključili da je ubica muškarac i da je zapravo to što ta osoba nosi, ta perika i sve to deo tog kostima, da je to maska kako bi prikrio sebe, posebno zbog načina na koji hoda, koji ljudima je jako čudan i stvarno nedalo je kao da je ženska osoba u pitanju. How did they know that she would be standing on that driveway alone at 6:50 in the morning on Friday, January 25th? That to me is like, really, I think that might be the key. Tu se javlja i ta teorija da je to uradio neko iz njenog užeg kruga ili neko od tih ljudi koji je isto opčinjen stripovima, junacima i tako dalje. S obzirom na to da je ta osoba morala mnogo stvari da zna, ne bi li je uhvatila u momentu kada je ona sama. Također, ta osoba je morala da zna njen raspored, morala je da zna šta ona radi, kad ide inače na posao, znači ili prilično da je prati ili prosto to da zna, ili da bude upoznata sa životom njenog muža. Znači, to su neke dve opcije, jer izbjegao je kameru, izbjegao je opciju da komšije budu budne, da njen muž bude kod kuće, tako da je moguće znao ili znala kada i muž odlazi na posao. To može biti prijatelj, može biti kolega, može da bude neko, opet kažem, iz tog njihovog sveta. I taj neko je uspio da dođe samo 4 minute ili 5 nakon što njen muž otišao. Tako da je bukvalno delovalo kao da je on ili ona negde mogao da vidi kada muž odlazi. Kod mene postoje dve opcije, pričat ću vam sad i o tim teorijima, ali ono što ja nažalost sumnjam u to, jeste da je ta osoba znala za kamericu na vratima. Ta Ring kamera, rekla sam vam, da uploaduje snimke na cloud, imate šifru za to kao i za bilo što drugo.
Ukoliko neko zna vašu šifru, može da uđe odakle god i da prosto pristupi vašoj kameri. Samim tim bi tada ta osoba mogla da vidi kad izlazite iz kuće, kad ulazite i da li ste tu sami. To mi je jedina logična stvar ukoliko muž nije umešan. Ako je umešan, on je poslao poruku i rekao tad i tad dođi. E, druga opcija je da ta osoba ima pristup kameri, zato što tad u 7 ujutru ništa drugo se ne pomera, gledali su sve snimke, nema nikog tu okolo koji bi dojavio. I negde spominju da je muž kasnio na posao, recimo 5 minuta, odnosno inače to što ide. Tako da, zamislite da je zakasnio još malo, da li bi onda ubica došao dok je muž tu? Ili bi na neki način saznao da ona još uvijek nije sama. Kažem vam, mnogi veruju da je muž umešan, da je i on zapravo nagovorio, to jest rekao joj, ma dajde sutra organizuj rasprodaju, ostani ti kući, ne moraš na posao, tamo onda skupimo pare i tako to. Jer kažem, nije bio baš logičan način na koji ona to radi, jer bi inače koristila i reklame, i delila bi letke, obavestila bi ceo gradić, jer prosto nije to toliko veliki grad da sad neko baš prolazi njihovom ulicom i svratiće tada, već biste prosto morali da znate da je u toku rasprodaja da biste došli. Policija nije pronašla nikakvu poruku tog tipa na muževom telefonu, međutim, uvijek postoji opcija da je on koristio burner ili telefon koji ono kupi za 10-20 dolara i kasnije baci, tako da, naravno, to i dalje stoji kao opcija, ne možemo da precrtamo. Druga opcija je bila ta da je u pitanju osoba iz 501 Legion i da je zato ta osoba nosila kostim, jer je mnogima ovo stvarno ličilo na kostim princeze Leje. Duga bela haljina i čizme realno nije nešto što bi neko nosio prvo u 7 ujutru, a drugo da bi ubio nekoga, samo ukoliko to nema neku poruku. Ono što je ovdje teško jeste što bi vjerovatno neko izašao i rekao, hej, Liz nije bila dobra sa tim i tim. Ili sa tom i tom osobom, taj neko je nije voleo, ali prosto to se ni u jednom momentu nije dogodilo, iako je mnogo ljudi bilo uključeno u ovo, kažu vam i društvene mreže, sve živo. Ni poruka, ni mail, niti bilo što drugo što bi ukazalo da ona ima bilo kakav loš odnos sa nekim. Ok, ono što je uvijek opcija jeste da ona previše znala o nečemu o čemu nije trebala da zna i da je neko ovo uradio kako bi je učutko, možda je bilo vezano za posao, možda je bila vezana za nešto vezano za tu njihovu grupu. Afera je nekako otpala jer su sve živo iz policije pretražili, nisu pronašli ni kod muža, ni kod nje, ni jedan dokaz koji bi potencijalno ukazao na to. Prosto nije tako izgledalo, iako ljudi misle da je možda muž imao aferu i da ju je ta žena ubila. Ono što je, moram to da kažem, zašto je to ljude uopšte inspirisalo, jeste zato što je Sergej odlučio da proda dom i da se kasnije ponovo oženi, svega 2 godine nakon što mu je žena ubijena. Moram da kažem, on govori jasno i glasno da je ženu tu tek upoznao 2020. godine, da je proživeo loše periode u životu i da samo želi da nastavi dalje jer je prosto mladi čovjek. I moram da kažem da ne mogu to da uzmem za zlo, jer iskreno da je ubica, sumnjam da bi se odlučio da se oženi 2021. godine kad to je prva stvar koju ljudi kada čuju za ovaj slučaj kažu pa kako je taj muž tako brzo prešao preko toga, našao novu ženu. Moguće da je žena bila ta koja je ubila, ali ja sam sigurna da je to prvo stvar koju je zapravo policija istražila, da su sigurni da to nije u pitanju i opet moram da kažem da je on kriv, nekako logično mi je da tako nešto ne uradi. Znači da se nikad ne oženi, posebno ne ubicom njegove žene, jer bi se to odmah saznalo. Spominje se teorija da je možda neko promašio i da je ona slučajno ubijena, u što apsolutno sumnjam, zato što Čatija i Hica nisu nešto što se slučajno događa. Također, mislim da ceo taj outfit, znači taj kostim, mora da ima neko značenje. Lizin otac Robert ne misli da je ovo slučajno, već misli da je neko namjerno ciljao Liz. This person that did this was very deliberate. They knew what they were doing, they knew why they were there, and they knew who she was. Nažalost, nema update-ova. Pročitala sam svašta, sve su neke sitnice koje su možda, nisu možda išli policija išla na Floridu da ispita nekoga ko je bio potencijalno sumnjičen i ništa sa tim se nije dogodilo. Nagradu su podigli sada na 50.000 dolara, nadaju se da što više podignu, to će pre neko da pozove. We're hoping that someone will see this. Hopefully they have a heavy heart and they know something. They want to come back and tell us what happened, what they know. Nažalost, mnogi misle, kao što sam već više puta rekla, da je muž umešan ili da je ova ekipa koja voli kostime, kao neko ko voli akciju, dramu i sve to, da su tako eto smislili taj neki bolestan plan ili da je ta osoba žela da se osjeća kao taj neko iz filma. Nije isključeno stvarno i dalje da je ono kostim, jako mi je čudno da je slučaj toliko, da kažemo svež, znači pre 2 godine, a da nema nikakav novi update. Vrlo vjerovatno to uvek kažem, prosto za one koji ne gledaju videa da znaju, policija neće uvek odmah da iznese dokaze, prosto jer možda prave postupak protiv nekoga, nemaju dovoljno dokaza, ali preko suda možda mogu da ih dobiju,
U svakom slučaju, neki dokazi isplivaju godinu do dve kasnije. Lično mislim da postoji nešto jako važno što nije izašlo u javnost, što policija čuva kod sebe, jer baš onako postoji rupa, nemamo glavnu stvar, nemamo nikakav motiv, nemoguće da je sve predraženo i da nema ničega. Mislim da je samo stvar u tome da policija nešto sprema i razmišljala sam da li da sačekam s ovim videom, ali rekao hajde za sada ovako, pa u slučaju da se nešto dogodi snimat ćemo update, vidjet ćete sigurno u komentarima zato što znam da ima ljudi koji vole ovo da prate, tako da se tu razno pitanje postavljaju toga da li je ona imala životno osiguranje i imala je, to sam pronašla, s tim što osiguranje nije isplaćeno dok se sama istraga ne završi, tako da zamrznuta je ta suma novca, nije to dobio ni muž, niti bilo ko drugi. Tako da to bi bilo to, više o ovome nažalost ne znamo, ali eto, nadam se da će se jednog dana razrešiti. Hvala vam puno što ste gledali, pratite moj kanal i dalje izlaze svaki dan videe i ne brinite, vrlo, vrlo brzo izlazi novi deo i nerešenih i rešenih ubistva. Hvala vam puno i vidimo se uskoro sa, tačnije sutra, sa novim videom. Ćao ljudi!